Pozdrav iz centra Minhena sa Marienplatza, gde se tradicionalno okupljaju svi navijači. Uskoro će biti i konferencija za štampu, najavili su selektora Stojkovića i centar fora Aleksandra Mitrovića pred, verovatno, istorijski meč protiv reprezentacije Slovenije. Njihovi navijači su upravo ovde za mene raširili zastavu. Da, ima nas četiri. Mislim, ukupno Slovenaca, ja znaš kako reći. Koliko? Da. Šta očekujete su? Pobedu, nema druge. Ne bojite se Srbije ni malo? Ne. 2-0, Slovenija. A ko će dati golove? A Šeško i... Dva Šeško. A Šporev ništa. A zasad ne. Ko će dati golove za Sloveniju? Šeško. Sigurno, ja. Pa svi Šeško, kao da niko drugi. Pa dobro, pa i Anža, dva će dati, samo dva. 2-0 će biti. Ja i Anža će ga dati još jedno. Opet Anža, ali mora neko da mu pomogne kao protiv Danske, ne može on sam. Tako, nije važno. Doma mu pomaga Iličić. Iličić. Znači to je već 3-0. Pa dosta imate. Pa dosta, ja. Imate dosta 3-0, pa jedete kući. Dovoljno. Eto, čuli ste, Slovenci očekuju pobedu sa 2-0. Naš sastav je onako poprilično izvestan, dakle, na golu će biti Rajković, poznati trio pozadi, Pavlović, Veljković i Milenković, po bokovima Mladenović, Živković napred, Tadić, Vlahović i Mitrović i ostalo je još relativno malo praznih mesta u našem timu. Vidjet ćemo kako će to rešiti selektor Stojković. U svakom slučaju, veliki optimizam vlada među našim navijačima, što je uobičajeno. On je bio i pred utakmicu sa Engleskom, a onda možete misliti koliki je sada pred duel sa Slovencima u slučaju nerešenog. Onda nam preostaje da pobedimo Dansku, u slučaju da izgubimo opet moramo da pobedimo Dansku, tako da sve u svemu, ukoliko prođemo, teško ćemo biti prvi u grupi. Ima dosta kombinacija, ali opcije su Portugal i Nemačka najčešće. Utakmice bi se igrale u Frankfurtu, Dortmundu ili Minhenu. Ima jedna varijanta da se sastanemo i sa Švajcarskom, ali o tom potom.